U zadruzi danas prekinut redovni program kada se Tara Simov obrusila na Tina Dezdarevića, u priču je bio umešan i Nenad Alisiša. Goca Čeferović morala da prekine sa svojim zadacima dok se situacija nije smirila. Ti si jedna patološka lažovčina, ti si mene ostavio, drala se Tara. Idi kod devojke pa rešavajte probleme, rekao je Ša. Da sam hteo da budem sa njom, bio bi sa njom. Rekla si da sam ja jedini lep momak sa kojim bi igrala one keksiće, rekao je Dino. Ne loži se da proteš priču po kući, da si me odbio, drala se Tara. Oboje su mi nebitni, rekao je Ša. Meni neko da nameće da me odbio ne može jer nije bio ni ponuđen, ma važi koga je Dino odbio, rekla je Simova. Nakon ovoga Ša je ustao i izneo šokantnu informaciju. Tara je htjela da se ljubi sa Dinom, ja to kažem iz prve ruke, rekao je reper. Tebi se ne obraćam, rekla je Tara.